brzo, efikasno, korektno, profesionalno. Izvođenje završnih radova u Vršcu i okolini. Firma Agaton. Bavimo se adaptacijom i rekonstrukcijom stambenih objekata, kuća i poslovnih prostora. Radimo sve vrste molersko-farbarskih radova, gips, spuštene plafone, demit fasade. Koncept našeg rada su zadovoljni klijenti, a to postižemo dobrim odnosom cene i kvaliteta usluga. Telefon 060 558 1588. Sve što zamislite, mi možemo da uradimo. Poverenje je naš simbol. Agaton. Na Đurđevdan u Vršcu pretežno sunčano i toplije nego prethodnog dana. Duvaće i pojačan južni i jugoistočni vetar. Jutro se izmereno 11 stepeni, relativna važnost vazduha iznosila 87%, pritisak je 1008 milibara i duva je južni i jugoistočni vetar koji će u toku dana preći u južni, a zatim ponovo u južni i jugoistočni. U toku dana maksimalna dnevna oko 24 stepeni. Noć između 6. i 7. maja u Vršcu oblačno sa temperaturom od oko 14 stepeni. Sutra još toplije i još više sunca nego danas. Minimalna temperatura oko 13 stepeni u toku dana, prava letnja temperatura od čak 26 stepeni. U poslopodnevnim satima počne duva nešto pojačan istočni vetar. Promena vremena stiže nam u ponedeljak. Danas gotovo idealan dan kad je u pitanju vreme, nema ni meteoropatskih reakcija, nema ni problema kad su u pitanju hronični bolesnici, osim malo za srčane bolesnike. Više njima oprez, pa lep, sunčan dan, konačno jedan vikend imamo lep, možda kažemo i prošli vikend nije bio loš, ali ajde, ovaj još lepši, jeste da će duvati malo nešto pojačan južni i jugoistočni vetar, ali to nije toliko strašno. Kako inače izgleda današnji dan? Pa današnji dan, znači, trebalo bi da bude od 13 do 23 stepena. Malo smo topli danas nego što je to uobičajeno. 2020. godine je bilo hladno, izmereno je samo 6 stepeni ujutru, u toku dana samo 14. A 2015. je pravi letnji dan bio danas, jutarnja temperatura oko 13 stepeni, u toku dana čak 30. Tako da je to, eto, najtopliji 6. maj. To je pretoplo za ovo doba godine. Čini mi se da je današnji dan baš idealan, je li tako? Tako, pravi, idealan, onako kako bi trebalo da bude. Znači, današnje temperature su prave 6-majske, da bi se reklo. Znači, imamo jedan lep, sunčan dan uz temperaturu od 24 stepena. Da. A danas se proslavlja Đurđevdan, ali ove godine se samo obeležava. Kazne za kršenje ovih mera su drastične, prema tome svi oni koji slave, naravno srećna im slava, to u svakom slučaju treba da se kaže, ali treba da se obrati pažnje. Jeste, znači, treba stano da se slavi, ali koji sve slave, ne slavlja se i proslavlja uz muziku, nego lepo uz neko porodično druženje koje može da bude bez muzike i bez onako pretranih, što bi stvari svaka slava trebala i da bude, a ne da budu pijanke. I to već počeli su i popovi da kritikuju, jer pojedine slave postaju sve više opijanje i mesto za neko radovanje, a ne za obeležavanje, jer slave su u stvari porodično obeležavanje neče kuće, znači kućna slava, zato se tako i kaže. Jeste. Inače, Đurđevdan obeležava mnogo porodica u Srbiji, posebno Romi. Jeste, danas je i njihov dan, možemo da kažemo da oni najviše i vole da slave današnji praznik. On je inače zaštitnik svih ljudi i on je zaštitio ljude od većine zla.
To je Sveti Đorđe. Kaže se da je Mitrovdan hajdučki rastanak, a Đurđevdan hajdučki sastanak. Jasno, znači danas počinje hajdukovanje, možemo da napadamo koga hoćemo. Šalim na stranu. Danas je i prirodni prelaz između zime i leta. Jeste, danas se kaže da počinje leto, možda kažemo da bi danas baš trebala jedna kiša da padne, jer kaže se ako na Đurđevdan padne kiša, bit će rodna godina, a ako bude sunčano kao današnji dan, bit će sušna godina. Da, ali nema kiša, a za sutra najavljuješ i letnji dan, pravi letnji dan. Jeste, sa temperaturom od čak 26 stepeni, a nemoj da zaboraviš danas, nemoj da ideš na sunce od 10 do 16 časova, jer je UV zračenje 6,8 ili skoro 7, možda kažemo da je UV zračenje 7, što je to više priliči letnjem periodu nego sada. Pa pošto ja imam tu alergiju na sunce, ja i ne idem na sunce. Evo, dok sam došla, sva sam bila crvena, zato i snimam u ovoj hladovini. Tako je, baš upravo. I to je jedan od razloga da iskoristite ovo prepodne, mislim, možete vi da idete na sunce, nije to nikakav problem. I treba da koristite sunce da bi se spremili za one znatno topli dane koji nam stižu otprilike negde za desetak dana. Jeste. A znaš li da ti danas možeš svašta da ručkaš? Kaže, svetski dan bez dijete. Pa dobro, znači danas možemo sve da jedemo i zato još se potrefila ova slava. Znači, eto, ko hoće danas, znači, pošto je danas svetski dan bez dijete, danas ne trebate ništa da se suzdržite i ako možete što više da iskoristite današnji dan ako idete na slavu. Pa nemojte da preterujete, jel tako? Inače, ako 365 dana ima godine, onda može bar jedan dan ovako da se da oduška. Pa zato je i savljeno. Mi imamo sve po jedan dan nekog praznika i nekog obeležavanja. Pa eto, imamo i ovaj dan bez dijete, a sigurno postoji i dan sa dijetom, sigurno. Naravno. Pa dobro. Tako da, eto, ajde da kažemo danas možemo malo da počastimo sebe. Eto. Da. I još da obeležimo i Svetski dan svemira. Inače, 1958. godina je u pitanju, tada se prvi put, je li tako, jeste, krenulo u svemir. Upravo tako, jedan sputnik mali okrugla lopta sa šipkama i eto, početak svemirskog utrkavanja između svemirske država i Rusije, koje traje, mislim, i danas, sada je između svemirske države i Kina, ne, Rusije, isto također sustigla Ameriku i Amerika nije više tako ni neka velika svemirska sila, što mogu da kažem, kao što je to nekada bila, jer su prvi Amerikanci prvi bili na mesecu, a posle njih su svi išli dalje tamo. Tako da, eto, sad ponovo se događa da će uskoro Amerikanci da ponovo idu na mesec i a planira se i put do Marsa. Da. Mi smo samo jedan mali plast u senu kada je u pitanju svemir, je li tako? Ma kakav plast? Mi smo onaj mikroba u svemiru. Mikrob, jedan mali u jednom svemiru. Koliko inače ima poznatih galaksija? Pravo ti kažem, ne mogu sada da se setim, ali ima ih dosta, preko 300 galaksija u našem svemiru, a ima još 40 svemira u svemiru. Pa sad onda zamisli koliko smo mali. To je onaj takozvani Mlečni put. Jeste, Mlečni put. Imamo mi još i, sad zna da postoji još više i dimenzije koje se nalaze na drugačijem mjestu. Znači, postoji još jedan ja i ti ovako, ali ko zna kako izgleda.